Pogazila svoju reč, Filipcar i Dalila Dragović su u pušionici. Njih dvoje su se sve vreme razgovarali pa su se dotakli teme u njihovom odnosu, pa u jednom momentu car zagrli u Dalilu i krenuo da je poljubi. Nemoj mene folirati, bolesnice bolesna, ti si takva, ti si bila sa više njih, a sada dok pričaš sa mnom ti si zaboravila ceo svet ovde, rekao je car. Ma da, samo sa tobom, idi kod Ani i ostalih, rekla je Dalila. Ma daj, nemoj meni te pričaj, ja se sa Anom družim, tako sam odlučio, rekao je car. A šta ti hoćeš od mene, upitala je Dalila. Hoćeš da mi daš P, odgovorio car. Sa mnom ne možeš tako da razgovaraš, rekla je Dalila i krenula da se obračunava sa carem. Ti bi sve dao da budeš sa mnom, govorila je Dalila. Šta da se ja sa tobom, upita car. A što se tako izražavaš njim jasno, rekla je ona. Ti si danas opet ljubomorica na Dejanu, kako grliš A, kako mu porodica šalje proteine, ti si zla, ali ja mogu sa tobom kako ja hoću, govorio car. Ne možeš, ja mogu sve šta hoću, kako ja želim, dodala je Dalila. Ja mogu samo da se promenim kada ti kažeš Filipe, molim te, dodao je car. Filipe, otkači se, rekla je Dalila. Šta ti imaš problem za Dejana, što se on druži sa Šaj ili bilo kim, nastavi car da provocira. Ja ću njega da pustim da živi svoj život, nastavila je Dalila. Ti si najgora osoba u kući, rekao je car. Alo, pričao sa Filipom u ženskom rodu, isti smo, rekla je Dalila. Njih dvoje su nastavili da razgovaraju o njihovom odnosu, pa je Dalila priznala caru da je bilo drago što je Filip prišao kada je plakala u ekonomskom dvorištu, a onda su komentarisali Dejana. Meni njega žao, previše smo se mi približili prerano posle svega. Ja njega volim i moja ljubav nije prestala, rekla je Dalila. Volećeš ti njega uvek, ali nikada nećeš imati strast sa njim kao sa mnom. Nikada se tebi neće vratiti ta strast koju imamo ti i ja, govorio car. Mi da smo napolju, ja ne bih komunicirala sa tobom, blokiran bi bio i sada ćeš ovde biti blokiran, rekla je Dalila. Ostaje da vidimo kako će Dejan reagovati kada vidi ove snimke iz izolacije i da li će opet napraviti ljubomornu scenu poput one kada je sebi rasekao glavu čašama.